Da li možda vidite ovu kantu za smeće što držim u ruci? Ili ti možda neku šolju s kafom? E, ako vidite, više je ne vidite. Joj, a ne vidite više ni mene. Ljudi moji, o čemu se radi? Danas ćemo da igramo igricu razbijanja u Robloxu. Znači, danas razbijamo stvari. Ja imam, na primjer, ovo. Ja to kad razbijam, ja dobijam snagu, kao što vidite. I sve što više razbijem, više snage dobijem i mogu da zarađujem tako pare. I onda mogu postati još veći, jači i još dosta toga, ljudi moji. Tako da trenutno imam 15 snage i ja to mogu otići prodati. Ali hajde mi prvo da, ljudi moji, dobijemo 30 snage pa da tek onda to prodamo i da postanemo veći i da kupimo mnogo druge bolje stvari, ljudi moji. Na druge opcije imamo i da se udaramo. Samo ja mislim da nije baš pametna ideja da se sad udaramo, jel tako? Evo vidite, na primjer, mogu da lomim druge ljude, ali ovi su svi veći od mene i mogu da udaram svojim stvarčicama druge ljude. Tako da ništa od tog, ljudi moji, ja od ovo da prodam. Lajkujte ovaj video obavezno ako mislite da će Impe danas biti mnogo jaki, da ću moći napokon da ja nekog ubijem, jer ovo nije fair, ljudi moji, mene samo ubijaju. Ljudi, opalite taj lajk, idemo na ovom videu. 17.500 lajkova. Znači 17.500 lajkova ako možda želite da snimi Impe drugu epizodu. Ok, odemo ovdje i prodamo. Ok, kao što vidite imamo 30 coinsa. Zašto te coinse koristimo? Pa da kupimo druge stvari. Ovdje dobijamo tipa, ovdje kad kupimo kutiju to ćemo da razbijamo, ali time dobijamo više snage zato što je ta kutija mnogo jača. I sljedeća stvar nam je 45 coinsa i to je guma. A možemo i evoluisati i mutirati i tako dalje i tako dalje. Ovo znači da imamo veći kapacitet, a ovo znači da imamo... Ne znam šta, nije ni bitno, ajmo mi da razbijamo našu kutiju, ljudi moji, što smo kupili. I kao što vidite, mnogo bolje funkcioniše, znači ovim dobijamo 2 puta više snage. Što znači da mnogo brže, tačnije duplo brže, dobijamo snagu, čovječ, i to možemo da prodamo i tako dalje, i tako dalje. Evo ga, imam sasvim dovoljno snage da ja to sad prodam i da kupim, ljudi moji, sad da kupim kapacitet, da mogu imat više, čovječe. Jel bitan kapacitet, jel da kupim, a gumu ću ja kup da ja to brže, ma ja ću to brže, ljudi moji, ovako dobijam, vidite, po 3 snage, što je ekstra, i tako ću mnogo, mnogo brže da upgradeujem, ljudi moji. Pogledajte šta sve ovi ruše, pogledajte šta sve oni udaraju, ljudi moji, tako da moram ja kupiti malo bolje stvarčice. Ja trenutno rušim gumu, što nije ni malo loše, opet je dobra stvar. Ali ja sad kad ovo prodam, ljudi moji, ja ću moći kupiti veći kapacitet. Evo ga, imamo 57, čekaj, da bar imamo preko 60. O, odlično, ajmo Impe mi ovamo. I sad ima drugih ljudi koje bi ja mogao da ubijem, čini mi se. Ok, stop, kapacitet kupljeno. Idemo dalje, ljudi moji, pa ovo nije ni bilo ni skupo, čovječe. Što mislite da ja uzmem ovamo ovog srušenja? Sad ga Impe. Sruš ga Impe. Sad. Opa. Dobio sam coinsa, ljudi moji. Ne znam da li sam ga ubio, ali ako sam ga ubio, super. Mogu li ovog da udarim? Opa. Ajde, sad ga Impe. Ne mogu izgleda ovdje. Ovdje ne funkcioniše ništa. Mi moramo, ljudi moji, da rušimo ovu gumu i onda ćemo kupiti mnogo bolju stvarčicu. Ok, ajde Impe. Udaraj gumu, tačnije. Nogom je razbijaj i to će biti odlično. Idemo skupiti još bar 100 coinsa, pa onda kupiti malo bolju stvarčicu koju ćemo da rušimo. Da, ako želite naravno drugu epizodu, lajkujte ovaj video da vidim da vi to želite, braćo moja. Igrica je iskreno zanimljiva. Igrica je baš zanimljiva, nismo igrali neku ovakvu igricu da rušimo stvar kako bi to kontate prodavali i kupovali druge stvarčice. Evo ga, ljudi moji, uskoro gotovo i to imamo sad 100. Odlično, ajmo mi ovamo sad da kupimo drugu neku stvarčicu. Koliki su, ljudi čovječe. E, objekti, evo ga. Evo, šta je ovo? Šta god da je, to nećemo. Idemo mi odmah kupiti sljedeću. Ne mogu kupiti sljedeću stvarčicu zato što je malo skuplja. Tako da hajmo ovu tavu. Tava je ovo, ljudi moji. Ajmo mi nju srušiti. To je to sad. Imamo sasvim dovoljno da kupimo sljedeću stvarčicu. Tako da idemo to je da kupimo. A to je hamburger. Idemo. Hamburger ćemo sad, ljudi moji, da uništavamo. Mislim, ne bi ja iskreno hamburger uništavao. Ali eto, šta da se radi. Takva igrica. Kako ćemo sad brzo da skupimo 100 coinsa. Onda kupimo veći kapacitet i postanemo dosta veći, gledajte sad ovo. Opa, sad ga Impe.
A ne mogu ovdje, ovdje safe zona izgleda. Šteta, oni mene mogu svugdje, a njih ne mogu, ljudi moji. Ali dobro, nema veze. Ok, evo ga, imamo 110 coinsa. Hajmo bar da imamo preko 200 da kupimo novi kapacitet. Kad kupimo novi kapacitet, ljudi moji, onda ćemo da postanemo mnogo veći i mnogo jači. Da, da, tako da Impe, ajde, udaraj taj hamburger i otprilike će to biti to, ljudi moji. Imamo 210, tako da idemo mi sad ovamo da kupimo novu mutaciju, odnosno mrav koji je 300 kapacitet. Pa čekaj, uzet ću pauka. Ok, može, sljedeće nam je 162 žaba. Ali mi s ovim paukom, ljudi moji, imamo i već 1000 kapacitet, što znači da mogu postati mnogo, mnogo jak. Tako da, ljudi moji, jedno čekam, tako da, ajmo mi, udaraj samo Impe. Samo ti udaraj Impe da postaneš što veći i što jači. I onda ću moći udarati druge osobe. Ju, kad mogu ubiti druge likove, ljudi moji, vidi koliki sam sad, čovječe, vidi koliki sam sad. Pogledajte sad kad porastem, kad budem veći od ovog ovdje zida. Hajde Impe, ajde, sad, sad. Oj, nemoj da me udaraš, nemoj da me udaraš, bježi od mene, majmune jedan me, vidi ubi me, stvarno me ubi čovjek, pa jesti normalan. Dobro, hajde, nećemo se više igrati, ljudi moji, ali evo, sad sam, ja mislim, veći od ovog zida, nisam još veći od ovog zida, pa hajde, još malo mi treba, možda na jedno 300 snage ću biti veći od zida, tako da hajde da vidimo i... Nisam, nema veze, ajmo mi skupiti, ljudi moji, 1000 coinsa i onda kupiti nešto drugo. Ovaj hamburger je već sad stvarno preslab, već je sad preslab, tako da definitivno moramo uskoro kupiti nešto drugo. Snaga nam je realno dobra, ali jačina nam nije baš nešto, nije nam baš veća snaga, što sam pošao da kažem, nije nam baš ovaj na prvom mjestu snaga, tako da hajmo mi to da kupimo. A jesu ovi dosadni ovdje, ljudi moji, znači objekti su nam tu i sad imamo bure. Eto ga, kupljeno bure, a šta ne kupim evoluciju? Hoću malo sutra kupiti evoluciju, evolucija 2 miliona, Impe bježi, konjno jedna, a hoćeš malo, sutra ćeš to kupiti. Ok, ovo nam donosi po 10. Što je, hajde da kažemo, super, ali dalje je slabo, i dalje je slabo, ja moram 10 puta da udarim, ljudi moji, da bi dobio 100 coinsa. Tako da, slabo, jako slabo, ljudi moji, idemo mi odmah skupiti za sljedeću stvarčicu, a sljedeća stvarčica, koliko sam ja vidio, je 300 i nešto coinsa, meni se čini, ili je čak jedno 500 coinsa, ali evo, ako je 500 coinsa, Impe će uskoro to da skupi, tako da, evo, to imamo sad. Odlično, ljudi moji, evo ga, sad imamo 500 coinsa i reci mi da je sljedeće za 500 coinsa 600. Još 10 puta da udarim. Još 10 puta da udarim kako bi ja mogu kupiti tu sljedeću stvarčicu. Ajde, dobro, nema veze. Evo, uskoro je to kupljeno također i onda ćemo da budemo jači. Evo ga, imamo 603 coinsa. Tako da, Impe, kup frižider. Evo ga, kup. Frižider je opasan. Frižider donosi nam, ljudi moji, 16 snage. Pa to mi reci, čoveče, 16 snage je odlično. Pogledajte koliki sam sad. Mogu li ja sad ovo gubiti? Dođi da Impe rokne. Jaj, ne mogu. Prodao sam slučajno svoju snagu, ljudi moji. Mogu on mene da rokne, izgleda. Dobro, nema veze. Idemo sad stvarno da postanemo jači. Bar 1000 snage, ljudi moji. Možemo udarati druge likove, ba nije fora, nije fazon. Da svi mene ubijaju, a ja da nikog ne ubijam. Malo gdje slabih ljudi. Hajde da vidimo malo gdje slabih ljudi, ljudi moji. Znači, samo Impe ti udaraj. Skupljaj tu snagu i nađi nekog slabog. I na njemu se istresi. Da se vidi ko je ovdje najjači, ko je ovdje najveća faca. Ali nigdje nikog nema, ljudi moji, svi su u onoj safe zoni, čini mi se. Svi su u safe zoni, ja nikog ne mogu ubiti. Ja kad sam jak, ja nikog ne mogu ubiti. To ne valja, ali dobro, nema veze. Ajde, uskoro ćemo mi, ljudi moji, doći dolje. Ne, Impe, bježi od ovih likova, oni su jaki. Da li bi ja ovog mogao da ubijem, ljudi moji? On je meni slab, čini mi se, tako da, hajde, probam. Slab mu je health, tako da, ajde, Impe. Sad ga, opa, ubio sam ga! To, Impadine legendo, sam dobio šta? Iskreno pojma, nema sam šta dobio, ali dobro, nema veze, nije ni bitno, ljudi moji, ja sam njega udario, ja sam zadovoljan. Evo, uskoro ćemo imati 1000 snage, znači to kad prodamo imat ćemo preko 1000 coinsa. Dođi vam da Impe rokne, ajde, ojoj, znači ja kad udarim, ja mu 1000 damage-a nanesem, što je odlično, tako da Impe, prodaj to. I idemo mi ovamo, ljudi moji, da kupimo nešto novo. Znači,
150 coinsa imamo. Možemo kupiti znači žabu. A možemo kupiti i miša. Kupit ćemo i miša. I ovdje ćemo ćemo malo sutra kontejner kupiti, ljudi moji, nemam za kontejner. Ali nema veze, ja imam sad 5000 kapaciteta, ljudi moji, što je brutalna stvar. A uskoro ću i da skupim za kontejner. Kad budem kupio kontejner, niko mi ništa neće moći. Ove noći niko ništa neće moći impetu, ljudi moji. Tako da treba mi još jedno, ljudi moji, 300 snage. I to će otprilike biti to sasvim dovoljno. Pa čekaj, jel ja mogu uništavati ove stvari? Ovo me može samo ubiti, ljudi moji. Ja imam malo sad energije, ne znam iz kojeg razloga, ali hajde, dobro, nema veze. Ajde impe, skupi još malo pa ovo prodaj. Kupi ovaj kontejner. Kontejner će biti brutalna stvar. Koliko će te kontejner da mi daje ovog, ljudi moji, ove snage, to će biti ekstra. Ajde još malo, još, ja mislim, jednom udariš i to je to otprilike. Evo ga, imamo 1220. Aj, reci mi da je sasvim dovoljno. Molim te, reci mi da je sasvim dovoljno. Ja šta je nego dovoljno. I taj kontejner nam donosi koliko? 24 po udarcu. To je već dobro, to je već brutalno, ljudi moji. Tako da slušajte me ovako, ovdje ćemo mi da stanemo. Ja se nadam iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, naravno, lajkujte ga, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!